Znam da je Miroljub izneo loše mišljenje o šahu kao igri koja postiče rivalitet, ali ipak to je viteška igra koja najbolje pokazuje intelekt i karakter jednog pojedinca. Može li Miroljub da prokomentariše činjenicu da je većina najboljih šahista svih vremena kao i svetskih šampiona u šahu, da su oni bili Jevreji, Fischer, Botvinnik, Tail, Lasker, Steinitz, Polgar i tako dalje? Pa nemam što da komentarišem. Jevreji kad uzmu nešto da rade, oni su u tome najbolji. Tako da... Ali mislim da igranje šaha zloupotreba potencijala koje su oni imali. Trebali su taj potencijal koji imaju da iskoriste za nešto pametnije, ne da igraju šah. Mogli su da se bave proizvodnjom zdrave hrane, da provode vreme sa svojom decom, što su blejali za šahom. Poštovani Sale, odlična vam je emisija i vrlo popularna u Makedoniji. Ste čuli? Čuo. Evo se. Pitanje za Miroljuba. Imam prijatelja Buzdovana koji je uzeo za ženu stariju kamenjarku. Imaju probleme oko vaspitanja dece, a on nalazi utehu u alkoholu i pije po celi dan. Opa, ja se molim za njega svaki dan, ali skoro da ne pomaže. Kako da mu pomogne? Pozdrav iz Skopja. Ništa, prijatelj, možda se moliš Bogu za njega i da se ti dobro oženiš i da on kaže, vidi ga moj prijatelj kako se dobro oženio. Razumeš? Pa da onda on dođe kod tebe i kaže, prijatelju, šta ti predlažeš? Šta ja da radim? Ovo, možete pitati za mišljenje, a možda on kad vidi kako se ti dobro oženio, izvuče neke pouke. Šta Miroljub misli o Nikoli Kaluđeroviću sa Cetinja i onome što je on učinio? Ne znam ko je Nikola Kaluđerović, tako da izvinjam se Nikoli Kaluđeroviću i onima koji ga prate, ne znam, stvarno ne znam. Prvo, ako je Isus bio čovjek na zemlji, logično je da nije znao kada je kraj sveta, nego kaže, dana i časa zna samo Otac. Ali kako je znao sve grehe drugih ljudi oko njega, njihove najdublje tajne, to zna samo Bog. Kako je znao? Tako što mu je Bog rekao. Či ima neke stvari koje mu je Bog rekao, i ima stvari koje mu Bog nije rekao. On kaže one stvari koje mu je Bog rekao. Znaš ti kad je bio, ne znam ko je to bio u Bibliji prorok, bio je jedan sveštenik koji se zvao Ilije. Ja mislim da je njegov bio slučaj. Dobro, nebitno ko je bio, zaboravio sam ime. U samom slučaju bio je jedan prorok, jedan Boži čovjek i on leži u krevetu, bio onako nešto bolestan, nije mogao da se kreće. I izraelski car neki koji je bio problematičan šalje svoje ljude kod njega. I Bog se njemu javlja i kaže, doće ti sada neka žena, ovo ono, ima da ti kaže to za ovo i ovo, ovo i ovo. I ova ulazi na vrat i on kaže, što si došla ženo, znam da te poslao car taj za to i to i to i to. Znači, Bog mu kaže. Ima mnogi stvari koje je Bog rekao direktno Isusu dok Isus bio na zemlji. I to je jedan poseban oblik komunikacije kada je čovjek toliko blizak Bogu, da mu Bog govori na koju stranu da ide, šta da radi. Nije to da se sad Bog njemu lično javi, može Bog da se lično javi. Kao što se javio Josifu, mužu Marije, koja je rodila Isus. On kad je čuo da je njegova žena u drugom stanju, on je mislio da je ona učinila preljubu. Kako može da bude u drugom stanju kad on nije imao s njom odnos? I onda se njemu javlja Bog. Lično ih kaže, Josife, taka i taka stvar. Nije ona učinila preljubu, nego ona začuta od Svetog Duha. Tako Isus imao informacije koje mu je Bog direktno dao. Ti danas imaš da demoni mogu to da rade. Demoni daju informacije vračarama koje pričaju o tvojoj prošlosti šta hoćeš. A kamo li da Bog kaže Isusu? Tako da to što je Bog rekao Isusu, grehe tih razbojnika koji su tu bili, koji su uživali u ljudskoj patnji. Oni su doveli ženu koja je učinila preljubu da bi uživali u njenom stradenju. Oni su se naslađivali time što je ona učinila preljubu i sad su hteli da je likvidiraju. A hteli su da povrede Isusa i da Isusa optuže za bogohuljenje.
I onda Isus od njih naprio majmune. Drugo, Isus kaže da se ljudi u Carstvu nebeskom neće ni ženiti ni udavati, ako može pojašnjenje. Ja sam o tome govorio u jednoj prethodnih emisija, tako da pogledajte, da ne ponavljam ovako malo duža priča. Kako se rešiti problema curenja voska iz uva? Curenje voska iz uva se rešava tako što pereš uši i zdravo živiš. Znači, postoje određeni poremećaj u čovekom telu koji su uzrokovani nezdravim načinom života. Tako da neko ima veću količinu voska, neko manju, ali čovjek bi, mnogi ljudi koji kažu da imaju curenje voska iz uveta, su ljudi koji ujutru kad se umivaju ne peru uši. Znači trebaš ujutru, kao što umivaš lice, moraš da umiješ i uši, da obrišeš vodom. Znači, najgora stvar koju možeš da uradiš za svoj uvo, to je da koristiš one štapiće za uši. Tako se povređuje sluzokoža uveta. Ja sam tako povređio sluzokožu uveta. Istuširam se i onda uzem uvo i onda mi prija ono kad ja čačkam. I onda sam tako povredio sluzokoža. I onda počelo da me svrbi. I onda sam otišao kod jednog privatnog, tad sam živio u Beogradu, otišao sam kod jednog privatnog ušnog lekara. Imao specifično prezime, mislim da se prezivao Dunđerski. Tamo je bio u onoj ulici preko puta tamo negde na Crvenom krstu. Tamo gde prolazi onaj trolejbus kad ide od Slavije. Pa tamo zaboravio sam kako se zove ulica. Da, to je na Čuburi. I on uzeo onaj instrument, pogledao. Kaže, vi ste stvorili krastu. Kaže, ali koristite više štapiće? Kaže, koristim. Kaže, nemojte da koristite više. I dao mi neki kap, ja sam to ukapavao i to što me je svrbilo, ta krasta koju sam napravio, nestala, ali od onda viš, kaže, samo tušem, ispereš i obrišeš uvo. To je bilo dana, bio sam, koliko sam imao tad godina, to je bila tamo negde pred 85, kad sam studirao u Beogradu. To je bilo davno. Pre 35 godina. I od tada perete? I od onda samo perem vodom i obrišem peškirom. I ništa više? I kraj priče. I posle toga niste imali problema? Nikad više nisam imao problema. Dobro. To smo rekli. Pozdrav, unapred se izvinjavam na smetnji. Nema prijatelju nikakve smetnje, slobodno pitaj. Trebao bih savjet da budem precizniji plan ishrane. Otac mi ima holesterol, nikako da ga skine. Nisam znao gde drugo da se obratim gospodinu Miroljubu, pratim vaš kanal, verujem da on zna kako to rešiti. Pa bih vas ovim putem zamolio, ako moguće, da mi pomognete nekako. Savet za holesterol. Pa vidi, prijatelju, u biljkama nema holesterola. Znači, ako bude bio na biljnoj hrani, rešit će problem. Naša jetra proizvodi holesterola dovoljno koliko je potrebno našem organizmu, tako da mi ne moramo uopšte da unosimo holesterol. Najbolje i najjednostavnije to je da primenjuje paket zdrave hrane za 7 dana, koji možeš da nabaviš preko sajta ipmproizvodi.com ili da otac pređe na biljnu hranu, što više svežu i sirovu, i da pije dosta vode, da izbaci kafu, rafinisane proizvode, čokolade, kekseve i ostalo iz prodavnice, i problem se brzo rešava. Šetnja takođe, mora se šetati. A oni koji me i dalje ne budu slušali, izginuće među narodima i proždreće vas zemlja vaših neprijatelja. Znači li ovo da su tokom holokausta Jevreji koji nisu živjeli po Božjim zakonima ispaštali baš onako kako je ovde Bog to rekao? Ne, ovde Bog govori o tome kako će ljudi koji budu živjeli u Izraelu da budu progutani, jer u Bibliji Bog kaže da je država Izrael namenjena za sve te stvari. I kaže, ako ne budete živjeli po mojim zapovestima na toj svetoj zemlji, zemlja će vas izbljuvati iz usta svojih. I na više mesta se u Bibliji govori, kaže, drugim narodima sam to dopustio.
ne znam, da gledaju zvezde, ovo, ono, da se bave nekim vrađbinama. Njima sam dopustio, ali vama nisam dopustio. Jer vi imate veliku svetlost. Znači, kome više dato, od njega se više traži. I ono što je bilo zanimljivo, i to je koncept teokratije, to je da su granice države Izrael, dok je država Izrael bila teokratija, bile otvorene. I kome god se nije sviđalo u Izraelu, mogu da ide. A kome se sviđalo, mogu da dođe. I ti si sa dobrim zakonima u državi Izrael. Tačno podesio da u Izraelu žive pametni ljudi. Jer su zakoni protiv greha bili rigorozni i svi padavičari su napuštali Izrael. Odlazili da žive pod drugim narodima. Nikoga Bog nije na silu održao da živi u Izraelu. Ali je omogućio kogod hoće može tu da dođe da živi. Da, poštuje zakon. Ali da živi pod tim zakonima. To je poenta teokratije. Evo ti sad imaš migransku krizu. Kakva migranska kriza, brate, ti staviš dobre zakone. Svi kriminalci među migrantima bi zaobilazili Srbiju u velikom luku. Niko kroz Srbiju ne bi smela da prođe. Kaže, de bre, idemo među one ludake, bre, u Srbiju, bre, si još, razumeš, ubijaju za svaku sitnicu. Pa ne smeš ženama da namiguješ, ne smeš ono da malo kraduckaš, ne smeš ovo, kakve ludaci, ne smeš drogu da valjaš, ne... Luda, zobilazi Srbiju, kakav Srbija. A pametni ljudi celog sveta, kad bi to čuli, rekli bi, brate, idemo u Srbiju da živimo, nema poreza. Nema poreza, sve jeftino. Zakoni rigorozni, nema ovi satanisti prklica, kidavela. A to je sad nemoguće. Uvesti takve zakone. To samo uz Božiju pomoć. Pa to Bog može dovede, mi se uzdamo u Boga, ne možemo ja i ti dovedemo to. Ali mi promovišemo ovaj program da što više ljudi čuje pametnu priču i da se prizove pamet i da onda Bog uvede teokratiju. I onda se uvodi pravo vanredno stanje. Ovo nije vanredno stanje, dragi gledalci. Onda će da bude vanredno stanje za sataniste. A za pametne ljudi neće biti vanredno stanje. Ali pošto većina u Srbiji nisu pametni, onda bi to vanredno stanje bilo gore nego ovo vanredno stanje. Kako? Na koji način? Gospodine Stankoviću, ako hoćete da vidite koje stanje, treba da pogledate prve epizode na sajtu, na YouTube kanalu Pragmatikos, gde smo pričali o tome teokrati, tamo je objašnjeno... Ma ja znam, nego gledalci nisu. Ko ne znaju, nek pogledaju prve epizode Pragmatikosa, gde smo pričali o teokrati. Kako ste vi, britka sablja na jeziku. Britka sablja, da, tako šta. Todor Jovanović. Doktor Todor Jovanović. Pa doktor Todor Jovanović je pozitivna ličnost. Znači, pozitivna ličnost. Ono što je jako lepo kod Todora Jovanovića jeste da i svoju ćerku uključuje da radi sa njim. To je jako lepo kada roditelj uključi svoju decu da rade sa njim. Tako da Todor Jovanović je puno pametnih stvari promovisao u Srbiji i govorio o zloupotrebama koje postoje u konvencionalnoj medicini. Ima neke stvari s koje se s njim možda ne bi složio, ali generalno pozitivna ličnost i mislim da će njegova ćerka koja nastavlja da radi to što je radio doktor Todor Jovanović da unapredi celu tu priču koju je čuveni doktor Todor Jovanović započeo. Tako da Todor Jovanović je jedan od pionira prirodne medicine na ovim prostorima. Poštovani Saša, veliki pozdrav tebi i doktoru Miroljubu. Žena i ja pratimo svaku vašu emisiju i srećni smo što postoji neko kao vi, Božiji glasnici. Miroljub je pravi primer kako svaki otac treba da bude. Za vas i vaš rad imamo samo reči hvale. Sida. Ne jeste, vi čuli, ne vidjeli. Najzaslužniji za to je Saša. Jer on je se ovo pokrenuo. Ovo pričam zato što me stalno kritikuje, ali dobro. Hvala. Eventualno šta bismo želeli... Možda je kada otvorite televiziju da napravite emisiju o mladim parovima i odgoju dece, od uzrasta bebe pa do puberteta. Hvala veliko još jednom i svako dobro od Boga, srdačno pozdrav. Nećemo i mene, ali rado bih pročitao zato što ste lepo pisali. Hvala vam. Što se mene tiče, razmislit ću o tome, to je dobar predlog. Samo da se steknu uslovi jer ne možemo sve, ja i doktor Petrović sami, moramo malo da proširimo ekipu, ali moramo da odaberemo prave ljude. Da su moralni, da su normalni. Vidjet ćemo, ovo je dobar predlog. Šta vi mislite ovo? Meni se sviđa. Dečko, samo što u celoj priči je teško naći ljude koji o tome mogu da govore. Jer jako malo ljudi se bavi adekvatnim odgojem dece, tako da, a mnogi koji rade ispravno, iako su retki,
neće da izađu javno pred kameru i tako da se eksponiraju, jer neće da budu na udaru sredine, roditelja, prijatelja i tako dalje. Tako da... Ima i toga, ali potrudit ćemo se. Ovo je dobar predlog. Svaka čast i hvala. Još jednom, ako ne može vazduh, kako onda virus ili spermatozoid mogu da prođu kroz kondom? Ako ne može vazduh, kako onda mogu... Ko kaže da ne može vazduh da prođe? Sigurno su probali. Duvali su u kondom. On prolazi, ali u... On prolazi zato što su kondomi šuplji. Imaš knjigu, prijatelju, koja se zove Kondomi ne rade. Dr. Calorin Day. Imaš knjigu na sajtu zakonizdravlja.com. Pa pročitaj. Znači, kondomi imaju rupe, veliki procenat kondoma. 14% žena koje koriste prezervativ ostane u drugom stanju. Znači, partneri ili muževi koriste kondom. Što znači da tu prolazi vazduh, ali to što vazduh prolazi u maloj meri, možda si ti prijatelj duva u kondom, pa on stoji tako, ali posle izvesnog vremena da ga ostaviš preko noći naduvanog, vidjet ćeš da će da se izduva. Možeš da napraviš eksperiment. Znači, možeš da napraviš kod sebe kući laboratoriju i da isprobavaš. Ovo pitanje je predugačko. Kaže, pozdrav Saši, doktoru Miroljubu, ako je pitanje predugačko, ne bih želeo da vas preopterećujem. Jeste, prijatelj. Ajde ovako da ja to pročitam, pa da ga skratimo, pošto sam tek sad naišao na njega. U sledećoj emisiji ćemo odgovoriti na ovo tvoje pitanje, samo da ga malo prepričam. Ovo je, prijatelju, A4, novo ima. A i doktor Petrović su nervozi kad je dugačko pitanje. On voli kratka, ali onako, dobra pitanja. Da mu legnu. Pozdrav Saša. E, ovaj gospodin je više puta pisao, odgovarali smo, evo sad ćemo još jedno i više nećemo. Ako možete postaviti uvaženom doktoru Petroviću pitanje kako da se ugojim, veoma sam mršav, imam skoro 2 metra, a samo 70 kg. Punoletan sam, hvala unapred. Kako da se ugojim? Ja sam o tome govorio, evo, sad trebaš ćemo prijatelju da se baviš zdravljem, a ne da se baviš kilažom. To što si ti porastao veliki, a imaš malu kilažu, to je zato što si jeo mnoge rafinisane proizvode, prepune hormona rasta, hemije i tako dalje, koji su delovali na tvoj hormonalni sistem, pa si izžigljao. Iako postoje ljudi koji su po svojoj genetici visoki, a onako malo mršavi. Znači, ti trebaš se, prijatelju, baviš svojim zdravljem, da radiš, da budeš fizički aktivan, ako živiš u gradu, možda radiš vežbe sa svojim telom, možda radiš sklekove, se šetaš, da radiš trbušnjake, zgibove. Nema se baviš tiki lažom i da izgledaš kao Al Capone i kao Sylvester Stallone i kao Schwarzenegger ili kao Saša Stanković, nego bavi se svojim zdravljem, dragi prijatelji. Evo vidiš kako je Sale, zato što se bavi zdravljem, vidiš kako on ovako šlang, što bi se to reklo narodski. Može sledeće pitanje, gospodine? Vidite kako je meni. Šta sve ja moram da trpim? Velikomučenik Sale. Poštovani Saša, pozdrav za tebe i Miroljuba. Zanima me kako Miroljub komentariše situaciju u Palestini i izraelsku okupaciju Palestine. Osobno sam bio tamo i video sam kako ti ljudi žive i ostao sam zaprepašćen. Šta rade izraelske obrambene snage? Maltretiraju žene, decu, muškarce, dovode na ispitivanje zbog sumnje za terorizam. I tako dalje, i tako dalje. Pozdrav iz Amerike. S obzirom da prvi put postavljam pitanje Pragmatikosu, bio bih zahvalan ako biste mogli kazati kada će u kojoj epizodi postaviti pitanje. Evo ja postavljam, ali to vam ne mogu odgovoriti zato što ne znam. Biće. Hvala. Izvolite. Ja sam bio više puta u Izraelu. Bio sam i na palestinskim teritorijama. I uglavnom ove Palestince koje sam upoznao su dobri ljudi, bilo je nekih koji su bili problematični, ali običan narod je narod ko svaki drugi, hoće da živi u miru, hoće da se razvija. Međutim, ono što je problem, po mom mišljenju, sa palestinskom samoupravom, tako oni funkcionišu, to je što na tim delovima gde postoji palestinska samouprava postoji bukvalno teror palestinskih terorista nad celokupnim narodom palestinskim. Kogod ne prihvata jedan razbojnički
način razmišljanja koji promovišu teroristi, on biva likvidiran i niko se u međunarodnoj zajednici ne buni protiv toga. Naprimjer, u pojasu Gaze Hamas ima odrešene ruke da radi šta god hoće. Znači, Hamas je potpuno izvan zakona. Znači, jedna teroristička organizacija. I oni imaju podršku međunarodne zajednice, pre svega Evropske unije. Ja ću podsjetiti da zvanični podaci Evropske unije kažu da najviše novca Evropska unija šalje palestinskoj samoupravi, broj 2 Kosovo. To su dve teritorije gde se najviše, gde Evropska unija najviše šalje novca. Tako da ti na, u delovima palestinske samouprave gde imaš jedno bezakonje, gde se ljudi maltretiraju da budu agresivni prema Izraelcima, prema Jevrejima i tako dalje i tako dalje, i oni su potpuno izvan zakona. Oni se ponašaju kao što se ponašao Pavelić i Ustaše za vreme Drugog svjetskog rata, dok su imali podršku nemačkih nacista. To je situacija u na palestinskim teritorijama, nažalost. I oni žive u velikom siromaštvu, jer su... tako i propaganda je stravična, tako da ja, koliko sam video u Izraelu, palestinci žive u redu, nikog ne diraju, niko njih ne dira, imaju velike mogućnosti da se razvijaju, tako da tačno je da izraelska vojska poziva na informativne razgovore sve one koji podržavaju teroriste. Znači, ne pozivaju oni nevine žene, nego pozivaju supruge terorista. Svaka žena čiji je muž terorista treba da se skloni od njega, ali gde da se skloni? Gde da se skloni jedna palestinka koja se udala i posle videla da njen muž sarađuje sa Hamasom i s nekim drugim terorističkim organizacijama? Tako da, to što se radi u Izraelu, mislim, ja ne branim državu Izrael. Država Izrael će morati da se promeni, ne zato što to traži od nje međunarodne zajednice, nego zato što to Bog traži. Bog ne želi da Izrael bude sekularna država. Bog želi da Izrael bude teokratska država. Tako da, ali u Izraelu se poštuju ljudska prava na najvišem mogućem nivou, to je definitivno. To svako ko je razuman će da vidi. Tako da, ne bi se složio da postoji progon bilo koga u Izraelu od strane izraelske države. Idem u tehničku školu Železnik. Profesorka iz sociologije nam je rekla da je rimska vlast rekla narodu da odluči da li da ubiju Isusa, i narod je rekao da ga ubiju. Na praznik Pashe bio je običaj da rimski namesnik, koji je tu bio predsednik rimske države, ispunjava neku želju jevrejskom narodu. I onda su tu ispred kancelarije, ili ne znam kako zovemo, ordinacije tog predstavnika rimske carevine, ispred Pontija Pilata, došli su ovi kriminalci jevrejski i sa nekom manjom grupom svojih pristalica. I onda ih je oni su tražili da Isus bude likvidiran, pošto oni nisu imali pravo da ga likvidiraju, da su tražili od Pilata da ga on likvidira. I pretili su Pilatu, ako ga ne bude likvidirao, da će se žaliti rimskom caru. To je isto kao što imaš ovde u Srbiji kad su protesti, ako im se ne ispunje, oni će se žaliti sudu u Strasburu. Oni će se žaliti Evropskoj uniji. I onda Pontio Pilato ne bi došao pod udar rimskog cara, onda je on njima, bio neki Varnava, ne znam kako se na hebrejskom, kako mu je bilo ime, koji je bio kriminalac, koji je bio ubio nekog čoveka i koji je trebao da bude likvidiran. I onda je on pitao te razbojnike, tu ih je bilo možda par desetina ili par stotina maksimalno, tačno se zna da tu nije moglo da bude puno ljudi, koga hoćete da vam pustim, hoćete i ovog Isusa ili ovog ubicu Varnavu, i ovaj pusti Varnavu, i onda je on pustio Varnavu, a Isusa
likvidirao. Tako da to jeste tačno. Ali to nije to odlučio izraelski narod. Jer tu je, kada Isus ulazio u Jerusalim tad pre nego što će da ga ubiju, jevrijski narod izašao pred njega i pozdravljao ga kao cara. Ali grupa kriminalaca je bila uticajnija, bila je povezana sa rimskom vlašću i izdejstvovala da Isus bude ubijen. I onda su oni terorisali ceo narod, oni su bili elita. I tako da je jevrijski narod većinski odbacio Isusa. Vremeno. Doktore, zbog čega satanisti, na primjer, ljudi u Holivudu primenjuju rituale prinošenje žrtava? Da li oni ispunjenjem tog rituala i žrtvovanja dobiju od Sotone prolazne i kratkotrajne benefite u vidu novca ili veće popularnosti? Kako cela ta stvar deluje? Upravo tako. Znači, ti ako učiniš, ako prineseš žrtvu, ako uradiš ono što Sotona od tebe traži, a ono što on najviše voli, to su ljudske žrtve, onda ti Sotona daje sva blaga ovoga sveta. Stvarno? Tako je. Što više ubijaju... Što više štete praviš u ovom svetu, što više uništavaš Božju tvorevinu, ljude pogotovo, to imaš veće privilegije od strane Sotone. Sotona će više da te nadahne, da ti namešta poslove, nemoralne žene, pare i tako dalje i tako dalje. Inače, demoni i Sotona, oni vole kada ti prema njima se ophodiš kao prema bogovima. Jer oni hoće da budu bogovima. A jedino se Bogu prinosi žrtva. Žrtva koja ukazuje na Mesiju. A onda oni, demoni i Sotona, vole kad njima ljudi prinose žrtvu. Nije bitno šta je žrtva. Ti možda prineseš cveće kao žrtvu. Razumeš, demonu je milo i Sotoni da ti njega uvažavaš kao Boga. Prinosi, bilo šta možda bude žrtva. Ali ono što najviše voli, to je ljudska žrtva. Ino se ti imaš svjedočanstva ljudi, šta se radi za noć veštica, kako se prinose ljudske žrtve, ljudi koji su bili satanisti, koji su učestvali u tim ritualima. Imaš na internetu, to je jezivo. Dragi prijatelji, ako imate pitanja koje vas muče i koje želite da postavite našem doktoru Miroljubu Petroviću, pošaljite na dole navedeni e-mail. Ako želite da pomognete rad produkcije Pragmatikos, imate dole uputstva za plaćanje. Hvala vam što pratite i hvala što se interesujete za pametne stvari. Sve vas pozdravljam, do sledećeg viđenja. Da izreklamiram jednog pametnog čoveka koji se javio, retko pametnog i retko dobrog čoveka, to je Andrija Popović iz Beograda. Nudi svakome komu se javi na telefon da besplatno ga uči posao. U pitanju su sportski i terapeutski masaži. Njegov broj telefona je 061-282-9460. Sad ko ima želju i volju i ko želi da nauči da je dobar posao, nek se javi Andriji. Ako hoćete da nosite lepe majice, molim vas, poručite kvalitetne majice, nemojte one Nike, Adidas. Imate mnogo lepih majica sa raznim motivima. Evo, ja nosim ovaj, braća za uvek, to jeste tako. Tako je, znači imate na Instagram profilu Vitez donja crta brand i Vitez donja crta Vojvoda. Možete da poručite majice.